ćemo igrati fudbalski challenge, tu je sa mnom Filip. I on će braniti, ja ću da šutit ćemo po 5 penala. Tu je kamerman Milan 009. Eno ovo. Idem sada, ja branim. Nema ja. Jebam šut, ali obol promašao. A da, ne može da se bataš. Zaboravio sam da ne može da se bataš, pa ne može da se bataš. Jedan, sada idem ja da branim šut, da smo po 3 za 4. Zakočak zalažem Perka. Sad. Ljudi pobedio Filip prvu partiju. Sada ću igrati protiv kamermana. I ljudi, završam Perku, sada šutujem za kamerman Milan 009. Još se u papučama, sad će. Tamo. Izlazi Strex PTV. Bravo! Evo ga Milan. I šutam ja sa njim. 1-0 vodi Dule. I sada igram protiv Strex PTV. On branić, Stefan. I krećemo. Eno odmah. I... Idemo. I ljudi, sada ću ja da napucam Strex. Možda pobediš Dule, ja. A ovo to ne... Čekaj. Sutra ono je rođendan, kako? Eto ti šut. I ljudi, tako da što ti čovjek, a do sljedeće subak šer, čao.